Mi smo opet ekipa koja je pokazala milion primjera da stvarno može i da zna da igra protiv takvih ekipa. Sećate se utakmice u Pirotu gde smo bukvalno nadigrali, jednostavno u tom nekom, u nekim trenucima nismo imali dovoljno strpljenja, pa su i ekipa kao što je Zemun iskoristili i pobedila nas je. Ali dobro, opet govorim da je sport sigurno mesto gde možete i svake nelje da ispravite grešku, tako da i jednostavno ćemo se potruditi na osnovu tog iskustva iz Pirota, ćemo se potruditi da neke smo i greške ispravili i da odigramo malo bolje utakmicu nego što smo igrali u Pirotu. Vi sami znate da smo u ovom periodu, u ovoj sezoni odigrali dosta dobrih utakmica u gostima, znamo da igramo u gostima, znamo da pobeđujemo u gostima i znamo da obradimo Piroćancima dobrim vestima. Tako da bih voleo da Piroćanci veruju, nema potrebe da ih razočarava poraz, ipak je to i prvi poraz posle 9 kola, tako da malo ko je od nas očekivao takav rasplet, ali opet mi se ne zadovoljamo s jednim stvari, idemo u Zemun da odigramo onako ako znamo i umemo i idemo da pobedimo, naravno. U životu pa i u sportu je tako, ono što je prošlo ostavljamo, izvlačimo pouke i zašto da ne, uvek je moguće izvući iz atmosfere koja je pozitivna ono dobro i iznenaditi rivala. Kakva je situacija kod nas? Pa kao što vidite na treningu nije tu Matija Mladenović i Filipović. Filipović se juče na jučerašnjem treningu povredio, tako da smo ga poslali u Niš na neke terapije, nadam se da će pokušati doktor da izvuče za subotu, već je 3 dana biti u subotu u Nišu, da odradite neke terapije, ali ja mislim da su male šanse da zaigra u subotu. Potrudit ćemo se na sve načine, tako da je jako bitno da klub je omogućio da odradite terapije, pa se nadam da će, veliki sam optimista, ali teško da će zaigra u subotu, ali nikad se ne zna.